Da se ove koleći, ovaj golem den, Vasilica, stara godina. Peki. Vijata. Pa napravite čivija. Evo, dozgora, fisti jo, što ne govorite tro, što ne govorite šmajzeri. Evo, dozgora moj. Rco. Čekaj, čekaj. Ne. Godinavu pa je drvana. Ajde, Gusto. Tra-la-la-la-la. Ako treba da... Daj mi rakija da kada Ajde, ne ula gura drva. Ajde. Ajde, tu zadnje. Ajde, kralo se to. Ajde. Zajedno sigurete. Ovo da će se drva. Isključio to, mane. Mi uvale sve. Ajde. Dosta si li malti? Glin. Malti. To se tamo vrši tu. Ajde, godini. Da, moramo da pateno na onamo fijašu, daj u Nagašio na delu ga trema. Granki. Koga razili taži. More. Ajde, spomenete. Kendio. Trgni film. Načka. Malce će. Ajde, dva pati naći, mora tri pati. Kilo je 576. Daj voda. Slušajte vama, slušajte. Voda da gaši. Napis mi loše. Mrš, gleda. Cela je tu, to se steći. Ovo da se stvara drva može. Stvara. Aj zubo. Ej, mora prasno se vratiti. A, tak. Kocuslo. Gde ja mora gašio neka trgati? Puše jedna dva pati. Gordala. Ti go beto, ne ovo mrziti žive. Ako će vida tu, nema ko će živjeti. Ama treba da dodati sve drvata. Evo, vešteras. Vidite, tako treba se kupira, da? A, sad, čekaj me mene krutić. Gorska od limun. Da su prave Evo, rade. Kako ste vi? Candy, kamer? Mislite, така ми бира дрва ги, а? Тиве море со камерата. Чо? Мислиш лесне? Тиве не вака. Чо да ме видио на снимку? А, шефе. Що